Opet kreće proleće s pesmom kroz moj kraj. Dođe lasta, dođe roda, zažubori bistra voda i polete zmaj. Topli dani sunčani izmenili svet. I gle svuda naokolo, gde je bilo granje golo, osuo se cvet. Vredne pčele počele da skupljaju med. Bacili smo bunde skije, loptim sad je red. A sada, dragi naši leptirići, imamo i jedan zadatak za radoznale. Ako pravilno rešite ukrštenicu koju smo vam poslali, vidjet ćete u prvom stupcu koja godišnje doba se krije u odgovoru. Ali prvo morate zajedno sa nekim odraslim da odgovorite, a oni da vam pomognu da napišete odgovor. Pa da krenemo. Pod broj 1 upisujemo. Koji je prvi dan u nedelju? Pod broj 2. Odgovorite na zagonetku. Makaze imam, krojač nisam. U vodi živim, riba nisam. Ko sam ja? Pod broj 3. Iz mene pada kiša. Ko sam ja? Pod broj 4. Koje godišnje doba dolazi pre jeseni? Pod broj 5. Koje je 7. slovo azbuke? Pre nego što čujete pitanje, broj 6, poslušat ćete sledeći snimak. Nadamo se da ste pažljivo slušali snimak. Pitanje glasi: koju životinju, odnosno čiji glas ste čuli? I pitanje broj 7, skraćeno ime od Emilija.